Evo predloga za selo Stari Trstenik. Da se ovom čoveku napravi spomen ploča i postavi na dom kulture u centru Starog Trstenika. Miuško Gliđić rođen je 1933. godine, a preminuo 2012. U tekstu bi stojalo: za tvoj trud u pisanju monografije koja svedoči o postojanju, o ljudima i običaja u vašem selu, građani Starog Trstenika, a u znak zahvalnosti podižu ti ovu spomen ploču za večno sećanje. Kada će to da bude? Bog zna. A evo i drugog teksta, znači Miuško Gliđić kaže ovako u tekstu: monografijom o svom Starom Trsteniku, rodoslav i familija, običaj i događaj i prošlo sela, ovekovečio je svoje meštane i ostavio je nezabarlan trag u selu. Zahvalni građani Starog Trstenika. Eto, to je neki predlog. Mislimo da je on to zaslužio i na vama je, građani, da to rešite.